I pozdrav svima, dobrodošli u novi klip sa Double Aimom. Ljudi, danas drugi očekivan klip, šta se zapravo desilo sa golfom, šta se izdešavalo sa automehaničarom, kako me zajebo lik, kako mi je uzeo pare i šta je zapravo radio autu. Tako da, hajde da ne dužim previše, s obzirom na ovo peti put da snijam, jer svaki put traje klip po pola sata, probat ću da budem što kraći, što brži. Tako da, dobrodošli u klip i nadam se da ćete vi da naučite nešto iz moje gluposti, da nećete morati da prolaziti kroz istu školu kao ja, tako da ajde krenemo. Šta se zapravo desilo i zašto mi je bio potreban automehaničar? Vi koji me pratite znate da sam negdje sredinom jula imao mali incident, čak nije ni mali. Sretao sam sa puta na jako veliku glupost i najbitnije od svega da meni i sada moj bivšoj devici ništa nije bilo, niti da smo imali jednu grabotinu, niti da smo udarili u nešto srećom. Ali da, pokidao sam prednji i zadnji trap dok sam išao po putu levo desno pokušavajući da zaustavim auto, iako nisam mnogo brzo vozio i dalje sam sretao nekih 6-7 metara sa puta. Tako da, u suštini sjebao sam auto, prednji i zadnji trap, otvorio se airbag desnog sedišta kao i zavesa desna. Što je poprilično veliki problem i to je zapravo velika šteta na autu, iako auto s polja, što ćete vidjeti kasnije na slici, uopšte nije izgledao toliko loše, ali unutra bio pokidan prednji trap i taj desni točak prednji je bio baš u problemu, jer se on najviše iskrivio dok sam zaustavljao auto i nije auto više bio u voznom stanju. Tako da, eto, to se desilo. Ja sam uzeo, pošto je bilo dva na noć, šlepao sam auto, ovaj, kako se zove, kod automehaničara ovdje u kraju, gdje su ti automehaničari više bili za varijantu, što bi sad bilo bolje da se desilo, da im dam auto, da oni meni daju neku kintu, i da ga oni sređuju za sebi, da oni posle prodaju taj auto, što je meni bilo u fazonu, ok, hoće mi uzmu auto, sigurno ima računice da ja taj auto sredim i da budu u voznom stanju i da ga i dalje koristim. Tako da sam krenuo da razmatram opcije šta i kako, međutim tad sam imao baš puno obaveza što se tiče posla i privatno sam imao nekih obaveza. Tako da sam se iskurirao jedno dva dana i u tom nekom periodu dok sam ja gledao koga ću i kako da tražim drugi automehaničar da proverim šta je s autom, moja bivša devojka pozvala svog najboljeg druga da ga pita za automehaničara šta i kako, gdje je on došao sa svojim porodičnim prijateljem kog smo i mi upoznali, ne porodični, ja mislim kućni prijatelja i tako da ga nazovemo, kog sam ja upoznao kod njega na rođendanu, moje dečko je 90. godište ili 91. Da pogledaju auto, prošli su pored auta i došli su kod nas gajbi dok sam ja imao trening sa timom. Završio sam trening, izašao sam i sačekali sam u dnevnoj sobi gdje on uzeo i popisao mi je šta trebam da menjam. Pitao me da li hoću skroz ranje delove ili bolje delove ili nove delove, da sam ja bio fazon ajmo za tu srednju varijantu, jer sam se razmišljao da prodam auto, da i ako prodam auto da ne dam nekome raspale delove, već da ne bi nosio nekoga na duši, da je bolje da uzmem polovne bolje delove. I on je meni sastavio kako se zove neku ponudu gdje su ti kao polovni delovi za prednji i zadnji trap bili negdje oko 60 i nešto hiljada dinara, gdje je tu trebalo još, ne znam, 5-6 hiljada dinara centriranje trapa, da se doradi, ne znam, jedna felna ili ne znam nija šta je tu još bilo, i rekao mi da otprilike negdje oko 150 evra će mi trebati još za ove, kako se zove, airbagove. Gdje je otprilike on meni rekao da sve zajedno mene to neće izaći više od 1000 evra. Što je meni zvučalo poprilično cool. Ja sam pitao tog njenog najboljeg druga, nećemo da ih imenujemo, da li mogu da mu verujem, da li je ok lik, da li je dobar majstor, on je meni rekao da, naravno, možda mu veruješ, super je lik, dobro radi, jedino što ne mogu ti garantujem jeste za koliko vremena će ti završi auto i da može da se desi da to traje duže nego što ti on rekao, tipa do nekih mjeseci nešto dana, a on je meni rekao 2,5 nedelje otprilike. Našto sam ja bio u fazonu, ok, mogu da verujem liku, pogotovo mi je rekao da bi trebao da mu dam pare unapred za delove. Našto sam ja rekao, ok, važi. Tu možete da vidite ovo po porukama, 17. jula mi je dao broj svog nekog šrepađije, 18. je došao da uzme auto taj šrep. Ja sam se razmišljao da li da idem sa šrepom, ali sam, pošto sam imao baš puno obaveza tada, sam bio u fazonu, ne moram da idem i taj najbolji drug od Nine, moje bivše devojke, će biti tamo i samo sam stavio auto na šlep i možete vidjeti, evo i slika auto na šlepu, kako izgleda auto,
auto se spičio i otišao kod njega, gde mi je on poslao poruku kako je primio auto, stigao auto i tako sam napravio dogovor sa njim. Proverio šta i kako, kao što vidite po porukama sa autom, i javio mi se, pozvao me na telefon i rekao mi je da trebamo samo da mu dam pare, kako se zove, za delove. Ja sam da mu dam preko računa, našao on bio fazon da mu je tri puta rakšao kešu, što sad vidim zašto. I bio u fazonu, prolazim pored kraja, daj mi adresu, prođi ću da mi daš keš. Ja sam bio u fazonu, dobro, ajde, verujem ljudima, jer ja sam taj lik koji voli da veruje najbolju ljudima. Jebi ga, moja greška, ja sam sjebao. Uzeo sam 100.000 dinara i dao sam mu na ruke. Da imam bilo kakav dokaz da sam mu dao, što nažalost nemam ni u porukama, sad ne bi bilo ovo kripa, nego bi ga ja gonio pravno. Ali šta da se radi, moja greška, tako sam i zapravo zajeban, jer sam verovao nečoj preporuci, jer kažem opet, nije bio random lik, kućni prijatelj od tog najboljeg druga moje bivše devojke, tog lika znam 4 godine već, a još jedan lik iz tog društva, njegova rođena sestra je u braku sa tim čovekom, tako da baš nisam ni na kraj pameti mi nije bilo da ovako nešto može da se izdešava, što se sve izdešavalo posle. Tako da, eto, da ne dužim dalje, da to ne traje 100 godina. Evo, poruke kako vidite. Mi smo većinom pričali telefonom, on je mene tu već zavraćao negde od sredine avgusta, gde sam mu ja napomenuo i to nešto za klimu, da proveri čisto, s obzirom da klima nije radila najbolje, pa sam se tu čuo i sa Ninom koja je više vozila taj auto od mene, da li su to neki izduvni gasovi, nisu. I eto, po porukama, kao što vidite, 19. 23. 27. kako smo se tu nešto čuli, on je mene non stop zavraćao da će me zove uveče vamo namo, te nije airbag bio ispravan pa je morao da poručuje drugi, te nije lepo doradio prednji trap pa je morao da ga doradi da bi mogao da ga centrira, te ovaj kako se zove nije mogao nebo da vrati pošto je uzao kao da mi skide i vraća nebo zbog tog airbaga i sve to. On meni pričao, bit će gotovo sutra, ja ti pravim auto, ti možeš sedneš u njega da ga voziš, brate, za Grčku, auto super, sve ono, nema teorije da ne prođe tehnički, još mi je ponudi da mi odradi tehnički zato što je auto istekla registracija 26. jula. I ja sam mislio da moram do 26. avgusta da završim auto, da ga registrujem, da ne moram da vraćam tablice i saobraćaj. Međutim, to se produžilo da sad može 2 meseca. Tako da nisam morao da vratim auto, nisam morao da vraćam tablice, niti da jurim registraciju do tog 26. septembra, tačnije 24. ili 60 dana. I on je mene tu zavraćao, sve do 2. septembra, kao što možete vidjeti po poruci, gdje on meni rekao da on otera auto na tehnički i zvao me da mi javi da auto nije prošao tehnički pregled, da li je on 2. ili 3. bio na tehničkom, nisam siguran. Mislim da ga on na kraju 3. septembra, ne 2. iako nema po porukama, vozio na tehnički i auto mi nije prošao tehnički pregled, po njegovom naravno, sad ja ne znam ni da li je bio na tehničkom, ali to ćemo saznati kroz par nedelja. I vidite, ništa po porukama, on je posle toga počeo da me zavrće kako mu nije dobro, kako ima koronu, to je trajalo, nije mi se javljao. Ja sam trebao da imam neki put, pitao sam ga da li ima šansa da bude gotov auto, onda sam se vratio, kada sam se vratio sa puta sam ga pitao kakva je situacija. Vidite po ovoj poruci ponovo da je on imao, kako se zove, kao 2-3 dana itd. i zavraćao me skroz, ja sam pustio poruku, nije mi odgovorio i sačekao sam tu negde do četvrtka, petka i počeo sam ga zovem baš puno od 16. i 17. jer sam imao 10 dana da registrujem auto pre nego što moram da vratim tablice i pre nego što moram da vratim saobraćajnu. I šta se desilo, ljudi, posle toga, on se meni konačno javio u petak, zvao sam i tog Ninog najboljeg druga da vidim i sa njim kakva je situacija, zvao me tad u petak i rekao mi u fazonu, izvinio mi se, kao, ako nije problem da ne juri, da ne cima te momke gde je bio na tehničkom, gde je sve doradio te kočnice, pošto on tehnički nije prošao, zato što su kao leva kočnice kočila 30% manje nego desna, i neko svetlo nije zamenio koje je rekao da treba da zameni neku sijalicu. Našto na kraju, u petak, mi je rekao, hajde molim te neka bude ponedeljak, u ponedeljak je gotovo sigurno, i ništa, ja sam ga zvao ceo ponedeljak, on se ceo ponedeljak meni nije javljao,
zavraćao me, možda mi se javio jednom u ponedeljak i bio u fazonu, bit će, i onda mi se opet nije javljao, da bi mu ja u pola 11 uveče poslao poruku 20. septembra, da sam ja sutra u 12 sati u radionici, da dolazim po svoj auto i da je to to. Međutim, on me zove u 11 sati uveče, što ćete vidjeti naravno i po porukama, ovaj, kako se zove, koje sam imao sa tim njenim najboljim drugom. Zove mu 11 sati uveče da mi se izvini, ja sam bio u fazonu, dobro, ono, koji kurac, ono, zavraćaš me već dva meseca, mesec i po dana me zavraćaš iz dana u dana, pritom izgubio sam xy dana čekajući ga, po porukama se čak ni ne vidi, on mi kaže bit će gotov preko sutra, sutra, danas je gotov i tako dalje. Izgubio sam bukvalno 10 dana, ono, po ceo dan me vozikao i nije se, ono, sve, ne mogu ni da ispričam u klipu koliko me vozio preko telefona, a ja ni na kraj pameti da li pokušao da me sjebe sve vreme. Ovaj, njemu kažem, dobro, Dragane, Dragan se zove, neću vam reći ime, prezime, ovaj, prezime i firmu, da ne bi bilo dalje problema, samo želim da se ovo završi. Ovaj, Dragane, koji kurac, šta se dešava, ono, hoću da uzmem svoj auto, ono, kao, ne, sutra je gotov, sve smo završili, ide na tehnički, kod toga nekog njegovog gde je bio, čak ne mora kao ni ponovo da se plaća, ja rekao, nebitno, samo hoću svoj auto, i on mi je rekao, ne, sutra je sigurno gotov, ja rekao, dobro, to si mi rekao 17 puta, ono, kao, ne, sutra je sigurno gotov, znaš, sam je rekao, dobro, ove, šako ne budi, on kaže, pa ne može da ne bude, kao, ja ti, gotov ti auto, možda sedneš da ga voziš za Grčku, ja rekao, to si mi rekao 17 puta, šta ako ne budi? On je rekao, evo ti reci šta ako ne budi. Ja rekao, dobro, ako ne budi, ja dolazim da uzmem auto i vraćaš mi sve pare. Što je meni bilo u fazonu, nisu mi bitne te pare, tih 100.000, samo sam želeo da ono, bude gotov auto. Ove, naš je on rekao, važi, nikakav problem, može, sigurno je sutra gotov auto. I naravno, opet sutradan me vozio ceo dan i u 5 sati mi je pustio poruku. Da li je taj dan imao neko suđenje ili nije, ne znam tačno šta je bilo, ponedeljak ili utorak mi je rekao da imao neko suđenje, strašno. Ovaj, u 5 sati mi se javlja porukom, da pošto smo se čuli da je krenuo kao po mene, ovaj, da idemo zajedno da uzmemo auto, da ga registrujemo, da ponesem punomoćje svoje na auto i da samo završimo sa time. Ovaj, i opet mi se nije javljao, znači od 5 sati do nekih 8, pola, 9 mi se nije javljao, iako mi je rekao da dolazi ono po mene. I ništa, javlja mi se uveče i kao, jebi ga, izvini, debilo sam, ne znam, dođi sutra, uzmi auto, vraćam ti pare, spremit ću ti pare ujutru. Ove, kako se zove, rekao, dobro, jebi ga, zaista nisam teo da bude ovako, niti mi je bila želja da bude ovako, ja samo hoću da završim svoj auto i da ga registrujem, jer u petak mi ističe 2 mjeseca. I ništa, ovaj, sreda, kad je to bilo, evo su poruke, inače, sa Nininim najboljim drugom, gde sam njemu ispisao to, nažalost, nemam porukama da mi on rekao će mi vratiti pare. Ovaj, u sredu ga zovem, ovaj, samo da ga pitam, da proverim gdje je tačno bio na tehničkom, da bi probao da zakažem tehničko na isto mesto, ako ne mogu na isto mesto, da zakažem negdje drugdje, uspio sam da nađem tehnički negdje drugdje. I on je meni u jednom momentu rekao da je auto bio na tehničkom u Henexu, koji ima kao više tih tehničkih, i da je bio na tehničkom u Maksima Gorkog. I ja dok sam pokušao da dođem do njega, pošto je bilo u 12 da mogu da dođem po auto, pa me pomerio za 3, pa mi se nije javljao, ja sam isproveravao, niti je moj auto bio u Henexu, niti Henex postoji Maksima Gorkog, niti postoji bilo koji tehnički pregled u Maksima Gorkog, lik mi se ne javlja, opet ono, od srede kada sam trebao da dođem da uzmem auto, mi se ne javlja naredna 2-3 sata, 4, ovaj, ne javlja mi se, niti je bio tamo na tehničkom, zavrati me 75 dana, ja sam već bio u fazonu, ok, auto, bye bye, piši propalo, niti sam ga vidio za ono 2 mjeseca. I ništa, tu sam bio u fazonu, ono, ako sutra ne dobijem auto, idem u policiju da prijevim, ono, krađu automobila. I to sam okačio na story, ovaj, negdje oko 9 sati uveče. Ja sam oko 11 prošao, pored te njegove radionice 12, gde bi trebalo da mi se nalazi auto, i ta radionica izgleda kao horror film, ljudi. To je, znači, neka stara kuća koja, ono, ima raspale neke automobile tu negdje u dvorištu i ogromne metalne kapije da se ne vidi šta je unutra.
I ja sam se ono, popeo sam se tu uz ove, kako se zove, na neko kamen, na neki kamen sam se popeo, taman da mogu dovoljno da vidim unutra. Ove, i unutra nije bilo auta i ja sam već bio fazon, ok, meni je auto otišao, nema u toj radionici, radionica izgleda horror film. I to sam rekao, ono, i on, kako se zove, najboljem drugu od Nine. Ni, ništa, ja sam u fazonu bio, ok, sutra moram da idem u policiju da prijavim krađu automobila, zvao sam ga i tad, zvao sam ga i sutra, pustio sam mu poruku, kao što možete vidjeti, da ću da idem u policiju, on mi se ništa nije javljao, niti mi je bilo traga od automobila, da bi mi on pustio poruku tada u četvrtak u dva, ja sam mu odmah odgovorio i odmah sam ga pozvao i opet mi se nije javio. I onda sam posle sat vremena poslao poruku, ja sam zaista ono, zvao policiju, nisam mogao ja da prijavim krađu, zato što se auto vodi na moju mamu, jer sam planirao da taj auto ostavim svojoj mami jednog dana kada ja budem kupio novi auto ili bolji. I ništa. Ceo dan ponovo, četvrtak, ja sam probao i preko tog drugog lika, da ne bi samo non stop smarao tog njenog najboljeg druga i svog druša i preko njega, da pita svoju sestru koja je u braku sa njim, šta je sa njim, šta se dešava, da dođe mu ono, da mi se javi na telefon samo, dečko. Pritom sam mu umeđu vremenu saznao i da mu je firma u stečaju 2018. Nije bio na tehničkom, proverio sam, otišao sam i na fizički, sam otišao u ovaj Henex, nije bio u Henexu. Ništa, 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 slago me skroz, ja sam rekao, pozdravio se od auta, ide živo dalje. I zakazao sam u petak ujutru da mama ide i da se bavi time i da prijavi krađu i da prijavi čoveka i tu firmu koja je u stečaju, da bi mi se u četvrtak u 12 sati uveče javio taj Nini najbolji drug, pošto sam rekao i Nini i njemu sam, ja mislim, rekao, ili je Nina rekla njemu da ćemo da idemo u policiju, da će mi trebati da svedoče da sam mu dao auto, da je auto bio kod njega, da bi uopšte mogao da dođem do svog auta i da nađemo gde je. Gde je on bio onako poludrzak preko telefona, u fazonu kao ti hoćeš svoj auto ili nećeš, pošto mi je sredio da on ode da uzme auto od tog Dragana i saobraćajnu, i da kao dođem da uzmem svoj auto, jer da se kao on pita taj Dragan, on nema problem sa policijom, ja svoj auto ne bi ni dobio, morao bi da idem i da ga jurim i da ga tražim i da ga prijevim, a ovako da bi se izbeglo sve to, da ja dođem da pokupim auto na nekom parkingu, ono, jedan na noć, našto sam ja već poludeo bio, pritom i taj lik, ono, ja razumem taj ni najbolji drug, on nema ništa sa time, ne može da odgovara za dela drugog čoveka, ali mi je garantovao za takvu osobu i garantovao mi je za osobu koja nema problem da se sudi, nema problem sa policijom i kao zna kakav je. Ja sam tu već ono izgorio i po prvi put u životu, vam iskreno kažem, sam bio u fazonu, ja nikada, nikada, nikada nikoga nisam ono, niti napao, niti bilo šta, sam bio u fazonu ono, ja idem fizički da se obračunam sa ovim ljudima, ono, vozi me 75 dana, uzeo mi je auto, ne javlja mi se, zajebava me, ono, znam da mi neće vratiti pare, to sam bio svestan od momenta kad mi je rekao da će mi vratiti pare, znao sam da te pare ja videti nikad u životu neću, niti je bilo bitno da vidim te pare. I ništa, otišao sam da uzmem taj auto, poslao mi je lokaciju gde se nalazi i sačekao me taj Ninin najbolji drug i rekao mi je kako mi je skinuo kao glavuđu desnog točka, pošto je točak bio kriv skroz. I da išću po airbag kao da bi bili jednaki sa rukama i kao što možete vidjeti recimo ako ste pogledali sliku kada sam srao auto i sliku kada sam uzao auto je bio u katastrofalnom stanju, niti je bilo odrađeno njemu pola stvari, a to ću tek da vam ispričam, to ćete tek da vidite, to je najgori deo priče zapravo. Kao da je bio zapostavljen 2 meseca. Ali najgore od svega, on je čak otišao do te granice, pošto sam kao ja ispao sranje, jer sam teo da ga prijem policiji i zato što sam mu tražio pare nazad, mi je skinuo čak i ono, sa felni mi je skinuo znakove Volkswagena i sa ključa mi je skinuo, to ćete vidjeti na snimku sad. Tako da, pa kao, ono, baš sam poludeo sam bio skroz na skroz, ali eto, da kažemo da taj lik je zaista meni pomagao, taj Nini najbolji drug. Jeste ispalo malo možda loše sa moje strane, jer sam se ja baš izrekao na njega, ali opet
ja verujem da i on delom kriv, jer mi je garantovao za takvog čoveka, a znao da je takav. I da, ništa, uzeo sam auto sa tog parkinga, dakle nisam mogao ni ga uzmem jer je to bilo na parkingu Jiska, koji je pod kapijom, i nisam mogao ni da uzmem auto, morao sam da sačekam sutra ujutru, to je bio već petak, meni je istekao tih 60 dana, on mi je kao iščupao tu glavuđu točka, u stvari nije to uradio uopšte, već auto u katastrofalnom stanju. Tako da eto, to ide sada dalje, evo su snimci, ja sam uzeo taj auto i odmah kod novog automehaničara, tako da vidite u kakvom je stanju auto. Ok ljudi, našao sam auto, sinoć sam imao primopredaju, nije se pojavio automehaničar, nego preko druga mi ga je dao, u pola jedan na noć, ako želim uopšte dobijem svoj auto bez policije. Skinuo mi je ovo sa Golfa da piše Volkswagen, iščupo mi je neke, kako se zove, airbagove, to trebam da vidim, sve ćemo mi ovo da prijavimo policiji. Kad tad ćemo ga naći. Ne znam da mi je čupo i ovdje airbagove ili šta je radio, ali znam da mi je valjda ili čupo ovaj ili ovaj sedišta. I tako kažu mi, rekao mi isto taj drugar, mi sam imao poruke, pokazat ću vam, da mi je čupo i neku glavuđu točka, to ćemo još da vidimo. Pa ga sad šlepamo kod automehaničara, pa ćemo imamo šta će automehaničar da kaže. Pakao. Pakao. Evo ovako ljudi, ja ću vam radim voiceover, u suštini taj desni amortizer je meni već bio isurao, što meni deluje da on uopšte nije zamenio moje amortizere pozadnje, niti su obeleženi, dok ove, kako se zove, ove opruge koje stavi uopšte nisu odgovarajuće za moj auto i zato vidite na prošlom snimku da mi je auto onoliko izdignut, a vidi se da je viljuške menje obeležene su, što se vidi i po šrafu. Tako da on zamenio kao te viljuške i ostalo, mislim da amortizere nije, opruge jeste, ali ovaj, kako se zove, stavio je neodgovarajuće opruge, tako da ja ću na zadnjem trapu morati da menjam i amortizere koji ne liče ni na šta, ko zna možda i zamenio te zadnje amortizere, ali mi je stavio neke koji su veći surali, iako nisam vozio auto koji se raspadaju, ali to je blaži deo, sad dolazimo do onog strašnog dela, to je most. Gde fali pola šrafa, evo vidite kako izgleda leva strana gde fale 2-3 šrafa, što ajde kažemo i nije toliko strašno, mislim strašno je svaki šraf da fali, ali vidjet ćete desnu stranu gde zapravo fale glavni šrafovi. Ja ne znam da li je čovjek pokušavao mene da ubije ili ovako sređuje drugim ljudima automobila, ali da, glavni šraf koji ide apsolutno ne postoji, umjesto drugog velikog šrafa stoji neka žica koja drži auto. Mažetna, isto katastrofalno izgleda, s ove strane nema ništa. Amortizer je neki, vidi se da je obeležen, da je zamenjena, ko zna kakav je. Onda poluosovina curi sa svih strana, znači isto ko zna kakva je, u kakvom je stanju i kako to izgleda, s obzirom da curi sa svih strana. Viljuške izgleda da je menjao, s obzirom da su obeležene, tako da verujem da je viljuške menjao kao i te amortizere. Ali generalno auto u katastrofalnom stanju, isto čeljust, da li je ili previše stisao šraf ili šta god da se desilo, vidite našto lični, zato nema ni pritiska, nema ni kočnice, tako da generalno to mora se menjati cijelo i cijelo ovo crevo koje ide u čeljust, tako da u suštini to što mi je on kao odradio i što mi je zamenio to nešto, ja moram da radim sve iz početka. Vidi se da je tu i kriv i da čak nije ni siguran da li je rukavac zamenjen, da li je stavljen novi ili nije. Tako da u suštini auto kao auto, da i ovaj deo isto, ovaj šraf koji je neodgovarajući tu, koji nije stavljen uopšte do kraja. Zaista, zaista horror film i ono šta da se radi, u suštini tako je kako je. Radit ću auto iz početka, sve ćemo da zamenimo i amortizere i viljuške, ceo prednji trap i poluosovinu i most i sve. Tako da momci koji će mi raditi auto, bukvalno su mi ono, slali su mi poruke sa ponudom sa sve šrafovima, sa obzirom da sam ovdje dobio bez šrafova, tako da to bi bilo to. E sad, to je samo mehanički deo ljudi, ja zaista nemam pojma šta on radi, što možete vidjeti ovdje po snimku, i dalje je staro sedište koje on kao ručno zašio, možda je unutra ubacio airbag, možda nije, ja zaista nemam pojma, niti je to trebalo da tako bude, on je trebalo da mi zameni to sedište. Gore nebo je promenio, ne izgleda ni na što, nažalost nisam snimio nebo, ali bit će prilike da vam snimim i nebo koje ne liči ni na što i koje isto mora da se ponovo radi. Tako da da, baš nemam pojma iskreno, evo slika kontrolne table, sve je popaljeno i dalje. Prskalica čak nije ono uzeo da vrati, ne znam, senzori za parking mi ne rade, popaljeni su i dalje.
protiv proklizavanja, svi maltene senzori su popaljeni, čak mi ni zadnje stop svetlo ne radi, samim tim ja ne znam ni kako je on išao ni na tehnički, da li uopšte išao na tehnički, doćemo da saznamo kada budem išao da registrujem auto. Tako da je jedan jako veliki jajks, baš pakao priča, velika škola za mene, nadam se da ću zaista da naučim iz ovoga i mislim da jesam konačno i da ću da odrastem, da to što se ja vodim filozofijom nemoj nikada da uradim, ne bi nikada uradio nešto nekome što ne bi volio da neko drugi uradi meni, ne znači da se i drugi ljudi vode time i nažalost na ovom svetu postoji mnogo loših ljudi, ljudi koji nemaju isto ono moralne vrednosti i ovo nije prva ono situacija gde sam ja trebao to da naučim i mislim da je dobro što se ovo desilo, iako nije dobro što mi je ono lik malte ne ukrao 100.000 i verovatno stavio 200 evra u auto i uzastavio par u džep. Ali bilo bi mnogo gore da mi je vratio auto bez pola šrafova i da sam vozio i da mi je otpao točak u sred krivine da sam poginuo. Tako da ovo je čak i bolje prošlo nego što je moglo, jer zaista je moglo da mi ne bude kriv točak i da mi ne uradi šta je uradio i da ja sednem u taj auto misleći da je taj auto kao sređen, popravljen, a u stvari auto ono... Jajks, tako da... To je to, ljudi, mislim, ono, učite iz moje greške, nemojte da verujete svačoj preporuci, slušajte vaš, ono, feeling, idite kod proverenih majstora, nemojte dajete paru napred, uzmite račun, proverite šta, kako, uvek. Ja sam napravio veliku grešku, ali, eto, to je škola za mene, skupa škola, ali, bože moj, kažem, uvek može gore, ali, apsolutno, uvek može gore. Tako da eto, ne krivim ni tog njenog druga što mi je dao preporuku, mada je mogu barem izvini da kaže, ali bože moj, ljudi su različiti. Tako da da, eto, to bi bilo to, mislim, ono, smor situacija, pogotovo što ću sad morati da se brda bavim automobilom i da ga sređujem, ali možda će to da mi bude zanimljivo, možda nešto i doradimo na golfu, možda ga i na kraju dana i prodamo. Svakako mi širimo pozitivu, osmeh na lice, bacite like, bacite share da se neko ne bi isto ovako zajebao i da nauči nešto iz moje gluposti. I da, ostanite mi pozitivni, zapratite brata na Instagramu, ali ću tu da kačem šta se dešava sa golfom i da li uopšte bio na tehničkom, pošto i mene to jako, jako, jako zanima. Tako da, eto, brat vas sve voli, mi se gledamo na nekom od sledećih. I da, čekajte, ovo, editujem klip, ljudi, zaboravio sam nešto da kažem, a to je jako bitno. Ja ne znam šta je meni zastrašujuće više, da verujem da je hteo da me zajebe od prvog dana, pa je ovo kao nešto samo je smuljio da uradi, da mi da auto i kao da napravi ne znam nija kakvu situaciju, da ne moram im vratiti pare.